Pohvaljujem tvoju ženu. Ovdje smo skoro jeli. Svaki dan treba da bude tvoj rođendan. Baš hvala, pohvalit ću. Željko, ovo sad ide u eter. Sada je kasno da ti... Da. Bravo. Pa ovo. Bravo. Priče. Kamera oro. Biće na YouTube-u. Biće na YouTube-u, obavezno, pa to nema dalje. A ženo mi Nešto, Vlado, i gitaru, bez problema svira. imaš nešto da izjaviš povodom ovaj? Znači, A vidi, ovaj pohvalio moju ženu. Pohvalio moju ženu. Jedni komplimenata u Čujem. nisi dobro napisao. Pohvali nešto. Ja mogu da pohvalim tebe što imaš takvu ženu. Bravo! Plaća potpuno. Kako ko te ima? Dakle, svaka vam čast, puna vam kanta masa. Kada budeš teo, imao vremena, ti pita, pa ako ja imam vremena, slobodno. Ako nije, kada je bila, ja još imam. Ako nije, kažem. A znaš Marinu, bačo? Marinu Brovućata. Ako ne bi znao. Šta ću ja s ovim čoroskopom? A sad? Ja su, nada. Pa da sam i ja deo ovog društva, stalno mene nema, ja sam slika, mene nigde nema. Putin, ti, Marina, Da ga to svi Kaže, svi su ti, jedino mene nema. Kupa stola, jevi. Da, to bulja.